vojska, otprilike iz pravca s kojom smo mi sad došla i naša vojska, u sredini Lazar, tamo na onom boku Vuk Branković, a na ovom boku ovamo Vlatko Vuković. Sad, dosta će misterija koliko je zapravo ljudi učestvovalo u bici, dosta se i preteruje. Najverovatnije da broj učesnika bitke nije bio veći od 40 do 50 hiljada ljudi. Prosto je za to vreme je to i mnogo. Ogroman broj. Ogroman. To za tadašnje srednjevekovne bitke. Pa i sad zamislite da izađe 25.000 na 15.000 ljudi da se biju na jednoj poljani. Ti izvori, znači ono, kod nas, kroz narodnu pesmu, bude 10 na 1. Nije bilo to. Nije, ali je bilo sigurno 2-3 puta. Brojni jesu bili, najviše 2 puta, a realnije 1,5 put je bilo. Turska vojska brojnija naša. Znači, ako je bilo 30.000... Nas je bilo oko 20, možda. Između 15 i 20.000 je bila naša, a tu negdje oko 30.000 ljudi je bila turska vojska. Smo stvarno svi kao izginuli? Nisu svi izginuli, mislim. Odred Vuka Brankovića se i vratio malte neočešan iz bitke, jer on je razbio, on je svoj cilj u bici ostvario, on je potpuno razbio Jakuba na tom krilu. Zapravo je možda Lazarev centar taj koji je najviše gubitaka imao. Spomenik je delo Aleksandra Deroka i bila je, da kažem, gore upisana neka godina. Vidjet ćete sad, imate... Ali sad vidim da je nema. Ne, sad imat ćete vi natpisi sa one strane tamo i imat ćete stihove iz kosovskog ciklusa kako se budemo penjali u stepenice na gore. Imate stihove sve do gore, gore imamo plan bitke i opis. Da. A samo ovde orijentacija, znači ide, jug bi trebao da bude tamo negdje. Pa evo, Priština se već i vidi. Jer evo je predgrađe Priština, evo smo zapad tamo, tamo sever, gore. Da. To je negdje ta orijentacija. Znači, pogrešio u orijentaciji totalno. Da, najsmešniji su mi sad, pre neki dan čitam neki Bošnjak, kaže, pa zapravo smo mi pobedili Turke u bitci, kaže, jer su Srbi bili ispod vašu crtu. Da. Ali kraljevina Bosne je bila takva, je dobila bitka. Znači, vjerovatno... Gore nego na četiri. Da bi zaštitila svoju i vlast svog sina i da bi sprečila te ugarske napade sa severa, ona odlučuje da na neki način prihvati vazalni odnos prema Bajazinu. I zbog toga ide ta priča o porazu srpske vojske. Na samom bojnom polju poraza nije bilo, ali, kažem, Bajazid je uvek mogao da dovede sveže trupe sa svih strana, a mi malo ne više nismo imali koga da uvučemo u bitku. Jedino koji mogu, mada oni su raspolagali malim snagama, to je tipa Đurić, Srcimirović, Balšić. Da. Mada se i on povezao s Turcima u tim trenucima, tako da ni od njega nije moglo se očekuje da uzna šta u tom trenutku. Možda jedino Bosna, ali Bosna se više okreće sebi i utvrđivanju svoje granice. I tek, eto, posle će tek kasnije Sultan Musa da upadne sa nekom većom vojskom 1430. godine, pa da poruši Stalać i Koprijan, Kruševac i, kažemo, brojne gradove. Ali to su pak bili njihovi unutar osmanski sukobi oko prestola, pa je Musa na kraju i izgubio život. I mi smo bili mirni, makar još neko vreme, do tamo 20. godina, 15. godina. Samo malo pre sam čuo, ove cevi simbolizuju šta? Slomljena kopija. Slomljena kopija. Kažem, ne sviđaju se meni lično, ali dobro. Ne uklapaju se. Ne uklapaju se, jer je sam spomenik podsjeća na srednjevekovnu. Ovo je dorada. Ali eto, mislim, znate, sećate se ovo nije Derokovo. Da je ovo mesto najvećeg mitinga na Balkanu. Da.
Gde je bila ta... Svi veliki Srbi. Gde je bila ta bina i to? Mislim da je bila na ovoj strani, kako su mi policajci rekli prošli put, da je na ovoj strani tamo. Aha, da je, dok je govorio Čika Zloba, gledao... I kaže se da je možda čak i celih milion. Oni kažu i više. Znači, to je bilo... Bili moji babi i dede, sećam se. Pa dobro, bilo je mnogo ljudi. Jedan od milion. Jedan od 5 miliona. Ja sam tad mogao da dođem, ali nisam želeo. Ja hoću mi mogu. Aha. Pazite malo tako, hvala da nije sve. Veliki voz. Kad bi malo snedili, pa da ne plaćam ništa. Maško je kupić. Mora to turbe. Pa dođe ovde gde oni kamion beli. Stvarno mešanica. Prolazi tu. Sad je ovde, kažu, 35.000 naših, ali velike tu cifre. Realno je dužino. Ne više 20.000. Više Turci pričaju o tom načinu ubistva. Kako ubija navodno Miloš Obilić. Možda je realnije sama priča da smo mi uradili otprilike isto što na Velbuštu. Mi smo imali taktiku da upadne glavnina vitezova, ubije protivničkog vladara i reši bitku. I reši bitku. A ta priča o nekom ko će sada padne, pa će da se diže, pa da ljubi skute sultanu, pa da izvuče nož. Da, iz rukava. To je više turska priča. Verovatno da bi oprali pred svojom javnošću i da, ono što pred se svojom desilo. istorijom ono što se desilo.
jer ni pre ni posle Murata ni jedan sultan nije poginuo na bojnom polju. Pa dobro, sad. To im je bila škola, verovatno. Isto ima toga dosta je izašlo i u ovom, kako se zove, Moj rođak sa sela. Znači on priča, to pominje, bitke kod Ise i kako je, Kalamet, negde tamo u centralnoj, gde kaže, tone živog mesa idu u jednu tačku. I ta tačka je cilj. Kad se to desi, to je kraj. Kao... Da, spomenik, evo ga ovde, Gazimestin Turbe, evo ga iza nas, ovde. To je ovo. Pa da, znači tamo, u pravcu. Dođe, evo ga ovde, znači tačno ovde gde ovo nastaje. Čekaj, ono onda je Muratovo Turbe. Ne, to je Barektarevo ili Gazimestin Turbe. To je tu. Spomenik je ovde. A gde je naselje? Pa evo ga, vidi se baš pravo u odnosu na nas. Tu se nalazi Muratovo Turbe. Tu je selo Mazgit. Mazgit. A već ovo što vidite, znate da je termoelektrana Obilić. Da, jedno i drugo. I drugo. Obilić 1, Obilić 2. I zapravo oni, mislim da celo Kastelić ne drugo. To jest, pa da, samo što je vremenom nije naklonjeno da se lepo vidi celo polje. Kako je bilo, znači, vojske? Pa otprilike, ajde da kažemo da bi Lazar bio, evo, između dva brda. Znači on prolazi tu i dolazi, zahvata prostor u sredini. Ovamo ide Vlatko Vuković, na ovo krilo ovde, a na ono krilo tamo ide Vuk Branković. Ka Sitnici. Sitnica, ona tača, evo gde je ovaj veliki dimnjak na termoelektrani. To je ta priča. Tu odmah iza protiče Sitnica. Evo su reke. Evo su, znači Sitnica ide tom stranom, Sitnica, a Lab ide ovo. Reka Lab. Reka Lab i Sitnica. To je to. Pade ovo. Eto. Pade kiša pa. Da možda se usta. Samo za 6. ili 7. to. Da. I sve ovo rečeno svrši se lepo 1300. Indika 12. meseca, 15. na utorak. A čas je bio 6. ili 7. Glava, ljudi. Ne znam, Bog zna. Javite se direktoru. Neprijatelji se ustremiše i pravog zmaja zgaziše i umrtviše divlju zveri, velikog protivnika i nesetog Adasovog žrljivca, velim Amurata i sine njegova, Aspidin i Guin Porobštane, Lavovo i Vasiliskovo, pa sa njima i nemalo drugih. O čudo Božijih sudbina, uhvaćen vi hrabri stradalac bezakonima, gardinskim rukama i kraj stradanju lepo sam prima. I mučeni Hristov postaje veliki knez Lazar, ne posjeće ga niko drugi, o voljeni, da sama ruka toga ubice sina Amurata. Znači, despot piše da je zapravo Bajazid ispada po ovome lično izvršio egzekuciju kneza Lazara. Sve to ono mora da se da za ubice. 15. juni po starom kontu. Sad kad oni računaju, a čas je bio 6. ili 7. Misli se da je bio 6. i 7. od izlaska sunca. Vizantijsko vreme. Da. A ne kao što neki kažu bitka počela u 6 ujutru. Čak i prijatelji mora se pričeste polako da izglanci oružje, da se to izađe. Čemu ti nije bilo lako? 30 kila da nosiš i da se boriš. I najuriš. I svi su ravnopravno nastupali. Da. Znači, za sve su bili isti uslovi. Da mač samo 30 kila u ruke i vikle ti oni. Gledaj da te neko buzdovalo neko na stratu. Malja.
Sekira. Čutim. Ono koji smo gledali u Istanbulu. Topkapi Palata. Aha. I onda gledaš onaj Muhamedov mač, ne? To voliki. Kažem, kako ovaj Muhamed, koliko kila ima taj I čovjek. snage da može da rukuje sa njime, da. Ne, ogroman je stvarno to. Ovo voliki sigurno. Ali tu jedan udarac sve rešava. Sve rešava. Znači, ako promašiš prvi put, Ne daj Bože. lovac postaje lovina automatski. Jeste, ali ti tokom bitke koliko njih naleti na Zamahneš. tebe.